Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras imamo specijalnog gosta u TV ordinaciji. To je Olivera Nikolić, inače ona je diplomirani defektolog i oligofrenolog i meni je zaista posebno zadovoljstvo da večeras razgovaramo na one teme koje interesuju sugrađane. Dobro nam došli. Hvala. Olivera, šta reći o profesiji kojom se bavite, a koja je izuzetno teška i složena, yes, imajući u vidu i to da imate, da se svrstavate u grupu ljudi sa posebnim potrebama, odnosno sa poteškoćama u razvoju, ako tako mogu da kažem. Yes. Što za vas ne važi, jer što se tiče vašeg razvoja, vi ste tu diplomirali, zar ne? Pa da, meni je bilo nekako najlogičnije da se ja kao neko ko je kroz sve to nekada davno prošao, da se ja bavim tim poslom kao neko ko je negde najkompetentniji da neke stvari razume i da nastavi taj rad sa decom koji je izuzetno human pre svega, a opet neko ko je to sve prošao mnogo više može da pomogne u tom nekom periodu razvoja kada je to detetu najpotrebnije. Kao što sam ja bila neko kome su drugi dosta pomogli, tako sam i ja odabrala da ja budem neko ko drugima pomaže, naravno kao i defektolog i osoba koja je negde u grupi tog nekog fizičkog invaliditeta. Da, to ste dobro locirali zbog gledalaca i meni je posebno drago što ste se vi odazvali da učestvujete u ovoj emisiji, jer znamo da ima dosta, ako tako mogu da kažem, porodica koje imaju slične probleme, koje imaju decu sa poteškoćama u razvoju, a u stvari tu decu sklanjaju od lica javnosti i možda u nekim izuzetno retkim situacijama jave se lekarima, stručnjacima, licima koja mogu da im pomognu, ne jave se u momentu kada treba. A kada to treba? Znate kako, najveći problem je da smo mi još uvek država koja negde tu decu sa teškoćama diskriminiše na različite načine, a i sami roditelji negde ne prihvate činjenicu da sa detetom nešto nije u redu i onda se taj neki period kada se jave prvo nekom doktoru opšte prakse pomera kada je već negde zadnji, da kažem, voz za reakciju. To je negde i najveći problem danas što ljudi mnogo kasno se javljaju sa detetom za neki vid tretmana, jer sve negde mislim, a ono je lenjo, lako će prevazići kad bude spremno. Ne shvataju suštinu problema da što više odlažu i ne prihvataju činjenicu da sa detetom nije u redu, da se mnogo manje efekti mogu očekivati od bilo kakvog rada sa detetom. Vi kad vam dođe dete koje ima probleme, šta u stvari savjetujete roditeljima i kakav je taj rad, odnosno tretman sa decom? Roditelji prvo posete nekoga ko je negde lekar opšte prakse, pedijatar, koji ustanovi da dete ima neku teškoću. Ili se dogodi da upišu dete u vrtić, pa da vaspitačica negde vidi da dete nije kao svi ostale i onda oni nastupaju sa tim negde da ne prihvataju tu činjenicu. Prvo ispoljavaju tu neku nelagodnost i nešto prema vaspitačima koji u suštini samo su tu
negde da pomognu roditeljima da usmere gde dalje dete treba da ide, onda dolaze kod defektologa, oligofrenologa, logopeda i tako dalje, da se ustanovi nivo razvoja deteta. Ono što je jako bitno da se krene, čim se primete neki prvi znaci da dete nije kao ostala deca, da se krene u, kako da kažem, negde ispitivanje dalje i da se dete blagovremeno uključi u sve moguće tretmane koji idu u tom periodu razvoja. Pretpostavljam da deca koja imaju poteškoće lakše sarađuju sa vama, jer se vi možete to da im približite i vi ste neko ko takođe ima neke probleme, ali radi, funkcioniše, živi normalno, u tom razvoju svaki dan čini neki napredak. Jeste, pa moja mama i moji roditelji, moja porodica je pre svega najzaslužnija za to. Mislim, primetilo se dosta rano da ja imam neki problem i od tada je krenulo sve dalje, sva dalja terapija, dalje tretmani, dalje lečenje. To je sve bilo negde u periodu od moje prve godine života do 15. kada je negde i ta faza razvoja negde okončena. Tako da ja kao neko ko je sve to proživeo negde imam zaista jako dobru komunikaciju sa roditeljima i sa djecom. Osjeti se negde ta neka empatija koju možda neko drugi nema, ali to ne znači da sam ja više popustiva, baš naprotiv, ja ih baš onako forsiram, jer znam da mogu i prosto trudim se negde da iskoristim sve njihove potencijale, da bi dalje napredovali i da bi negde prebrodili te teškoće koje imaju. Nadam se da mi nećete zameriti, postavit ću vam i nekoliko ličnih pitanja. Od prve godine sigurno se ne sjećate kako je sve to bilo, ali sam potpuno sigurna da se od 5., 6. pa do 15. sjećate veoma dobro. Jeste li se ljutili na roditelje, na mamu kad vas je vodila na tretmane? Kako ste reagovali sa decom? Kako su vas deca prihvatala? Ja negde imam, ja uvek to kažem, ja sam imala veliku sreću jer sam živela u maloj sredini, u Bukoviku, gde je bilo grupa dece koja su od najranijih negde dana bili tu i tu smo prosto negde zajedno odrastali i imala sam jako dobru prihvaćenost u grupi ljudi. Prosto svi oni i u vrtiću i u osnovnoj školi svi su mi negde pomagali i negde su se trudili da uvek budemo uključeni u sve aktivnosti, a kasnije i kod učiteljice naravno. Ja samo nisam mogla fizičko da radim, čak i to sam radila, ono što mogu, što ne mogu, ne radim. Tako da ne mogu da, ne da pričam o toj nekoj neprihvaćenosti, jer i sada, to je u negde periodu adolescencije, kada su deca nekako i negde najsurovija po pitanju odabira prijatelja, ja sam negde uvek bila izuzetno prihvaćena i dan danas sam ja neko ko mnogo brzo sklapa prijateljstva, komunikaciju i nemam. To smo se i uverili u više primera, da u stvari je tako da vas vole, da vi volite ljude sa kojima radite i sarađujete. I moram reći da ste izuzetno aktivni u fondaciji Ane i Vlade Divac. Vi ste radili nešto u Beogradu sa njima? Da. To mi je bio prvi posao i u toku fakulteta i do perioda negde završetka fakulteta. Negde dve pune godine sam ja u fondaciji bila zaposlena
i radila sam kancelarijski posao i projekte za mlade. Tako da i oni su negde preko tog mog volontiranja prepoznali to nešto što sam imala, neku kompetenciju i tako sam ja i počela da radim preko volontiranja. Naravno, ja sam posle želela baš da se vratim u Aranđelovac i negde to je razlog da što sam i dala otkaz tada. Koliko vas pitaju u Aranđelovcu za pomoć? Koliko sa vama razmene mišljenja? Da li ima tih porodica koje imaju sličan problem sa svojom decom? Da li se otvaraju? Pa ja sada radim tretmane dece sa smetnjama u razvoju. To mi je negde nešto da što sam se ja opredelila i što zaista volim. Imam rezultate jako dobre u tome, ali ovako privatno mnogo retko me neko pita za mišljenje kao neko kako nije defektolog nego lice sa invaliditetom, ali mnogo često čujem kao svaka tebi čast, kako si sve to izgurala, uspela i tako dalje, ali opet kažem, nisam samo ja za to zaslužna, mnogi su učestvovali u tome kada je bilo najpotrebnije i to je ono što je najbitnije, reagovati kad je detetu najpotrebnije, a sve dalje ono negde gradi samo svoju ličnost. Evo da pogledamo i prvi blok marketinških poruka. Poštovani gledalci, podsjećam, pratite TV Ordinaciju u kojoj je vaš i naš gost Olivera Nikolić, inače diplomirani defektolog i oligofrenolog. Ispričali ste taj deo koji je izuzetno značajan i koji može poslužiti svakome kao priča, u stvari nauk, kako treba da se ponaša porodica koja ima poteškoće u razvoju nekoga od svojih. A sada da krenemo na ovaj stručan deo. Kažete, vi ste završili defektologiju, diplomirani ste defektolog. Koliko je vama bilo teško i da prihvatite zapravo tu materiju, da savladate u stručnom delu, da li vam je bilo teško ili ne, i kako je to bilo u grupi u kojoj ste vi studirali, imajući u vidu da se uvek prima samo određen manji broj defektologa? Jeste. Pa, prvo, ljudi su generalno neinformisani šta je zapravo defektologija. Mene često pitaju kao, a šta je tvoj poziv? Hoćemo da objasnimo sada, neće biti suvišno. Defektolog je osoba koja se bavi osobama sa različitim teškoćama. Mi na našem fakultetu smo imali dosta smerova koji danas postoje. Znači, konkretno ja se bavim djecom ometenom u mentalnom razvoju. To je negde moj poziv i to je ono što sam ja odabrala. Kako vas prihvataju deca? Odlično. Mislim, tu zaista nemam. Ja sam se negde bojala kako će pre svega roditelji da prihvate da im dete, da im sa detetom radi neko ko je zapravo i sam invalid. Ali se ispostavilo da je to zapravo jedna moja prednost gde roditelji imaju mnogo poverenja u taj moj rad i negde uopšte nemaju sumnju u to kako će dete reagovati, a naravno ja to dokazujem i svojim rezultatima koje dete pokazuje nakon određenog vremena. Kada govorimo o tim tretmanima, kako u stvari izgleda taj jedan tretman? Naprimjer, kako izgleda taj prvi kontakt, to upoznavanje? Roditelji obično prvo dođu na razgovor. Ja volim da budu oba roditelja
prisutna i dete i to taj neki prvi naš susret, ja pustim dete da se ponaša kao što se uobičajeno ponaša, prosto tako se najbolje vidi šta ga zainteresuje, šta ne, kako se ponaša u okruženju u jednom običnom danu. Za to vreme ja razgovaram sa roditeljima o specifičnostima deteta, znači šta je ono što ih je uopšte nateralo negde da dođu kod mene i da razgovaramo o tome što su prvo primetili od simptoma, kada je sve to počelo, šta dete radi, kako se ponaša u kući, na ulici, u vrtiću, ako je krenuo u vrtići. To su neke opšte informacije koje meni znače za dalji kontakt sa detetom. Šta možete da zaključite iz tih razgovora, iz svih proteklih, da kažem, susreta i tretmana? Da li roditelji na vreme zatraže pomoć? Pa uglavnom da, ali uglavnom roditelji naprave negde prvu i osnovnu grešku, a to je da dete razmaze toliko da ono nema, ne zna šta znači reč ne. Prosto dozvoljeno mu je sve, radi šta god poželi i negde ponaša se kao da je jedino na svetu i da nema nikakve ograničenja. Ono što u zadnje vreme mnogo se sa tim susrećem jeste da mi dolaze roditelji koji mi uporno govore da je dete u prethodnom periodu mnogo upotrebljavalo mobilni telefon, igrice, YouTube kanal, crtane filmove i to, i da je tada negde postalo otuđeno od drugog sveta. Znači, u proseku negde deca koja meni dolaze su provodila na telefonu duže od 3 sata dnevno, što je drastično, mislim, poražavajuće za jedan dečiji razvoj od 2, 3, 4 godine. A kako roditelji reaguju kad im vi kažete da je to totalno pogrešno? Prosto jedni tad postaju svesni svojih grešaka čim dođu kod mene. Tog trenutka oni negde se hvataju za neku slamu spasa, ali uglavnom na pogrešan način negde shvataju tu prvobitnu ulogu defektologa. Znači, ja nisam neko ko može sam njihovo dete da dovede do određenih, da iskoriste određene potencijale. Ja sam samo pomoć njima da izvedemo dete na pravi put. Što znači da oni moraju aktivno da se uključe u rad sa detetom i da poštuju neke savete i neka pravila koje ja uvek na početku negde kažem. Sigurno da su se naši gledalci mnogo puta u praksi susreli sa tom nekakvom konstatacijom: dete ima poteškoće u razvoju, ne treba ga mučiti, ne treba ga nagovarati, ne treba od njega tražiti. Kakav je stav, šta treba raditi u takvim situacijama? Naravno da ne treba na silu, ali ja njih posmatram kao decu koje nemaju nikakve teškoće. Znači, naravno, mnogo sporije neke stvari kapiraju, mnogo sporije ide taj njihov razvoj, ali oni kod mene moraju sve što bi trebala deca tog uzrasta da rade. Mi to idemo postepeno, deo po deo, ali prosto kod mene nemaju prostora da se negde izvuku, da ne rade ništa. To je neki moj
moto i ja sam negdje mislila da ću ja biti dosta blaga u tom radu sa djecom, međutim moram im se postaviti autoritet i morate se postaviti ne samo ja nego i roditelji kao neko kome djece treba da se prilagođava, a ne vi djedenu. Naravno, ne u smislu da mu vi branite sve ili da mu ne dozvoljavate da ima taj dečji razvoj, ali prosto mora da zna određene granice i ono što mora da uradi i ono što ne sme da uradi. Kada je u stvari potrebno, koje je to krajnje vreme, koja godina da dete počne sa tretmanima da bi se od njega izvuklo najviše ono što može? Znate šta, negde je najbolja ta neka rana intervencija. Meni je sad najmlađe dete negde 2 godine i 9 meseci. I to je negde pravo vreme kad su roditelji primetili da nešto nije u redu, gdje dete nema odazivanje na ime, kontakt očima. To su neki prvi znaci da je dete nekako u nekom svom svetu i da se mora reagovati na to. To je negde prvi znak da mu je potreban korektivni rad. Jer čim dete od 2 godine se ne odaziva na ime, ne reaguje na naloge, pritom izostaju te neke prve reči što deca u 2 godine već uveliko pričaju, čak i rečenicu, a dete ne. Znači, to je onako baš jak signal da se mora posetiti neko stručan, da li to bila ja ili prvo psiholog, pedijatar, svi mi imamo negdje taj neki timski rad i znamo kod koga dalje dete poslati. Kad govorimo o timskom radu, s kim vi najčešće sarađujete? Pa, uglavnom psiholog i logoped. To je negdje, naravno, dete ne mogu ja kao defektolog da radim neke procene koje zahtevaju za dalju dijagnozu. Znači, to se radi u zavodu, uglavnom za govornu patologiju u Beogradu i oni imaju cijel taj neki timski proces, te prvobitne neke nekog uspostavljanja dijagnoze deteta. Znači, oni prvo idu kod neurologa, psihologa, pedijatra, defektologa kod njih i onda im se dalje preporučuje šta dalje raditi. Jer je to neophodno i zbog dalje kontrole deteta, i zbog škole, i zbog svega. Znači, te neke državne institucije koje daju konačan glas šta treba dalje. Koliko ste vi do sada dece, ako tako mogu da kažem, proveli kroz tretmane i koliko njih, ako tako mogu reći, da se izrazim, zapravo na jedan način treba da bude zahvalno što su imali tu stručnu pomoć? Ja negde radim od samog početka studiranja, naravno ne individualno, individualno sam tek počela onog trenutka kad sam ja bila sigurna da imam dosta znanja i stručnosti da počnem da se bavim individualnim tretmanima, jer koliko god ljudi negde shvatali to neozbiljno, mi se kao i lekari i drugi bavimo tuđim razvojem i dečijim životom dalje. Znači, ako mi nismo dovoljno kompetentni da radimo na nekim stvarima, mi smo krivi kada dete dalje ima nemogućnosti za druge stvari. To je neki godinu dana aktivnog rada jedan na jedan tretmana, a da ne računam
kroz celo studiranje i to što od najranijih dana sam u tome. Negdje više od 30-ak dece mi je prošlo kroz, ne kažem, ruke i ja sam presretna što ne treba ja samo da vidim rezultate, nego roditelji, drugi ljudi oko deteta, stručnjaci, vaspitači i tako dalje. Zaboravila sam malo pre, kad ste me pitali s kim najčešće sarađujem, moram da pohvalim odlično saradnju sa vaspitačima gde deca idu u vrtić i prosto vidim da su i oni jako zainteresovani da pomognu detetu, ali ne znaju na koji način. Tu ja uskačem sa nekim savjetima kako bi mi svi timski negde dete usmerili na neki pravi put. Da, u stvari to je jedna sinhronizacija i pomoć ne samo detetu, nego i porodici, ali i okruženju, odnosno zajednici. Šta po vama bi trebalo uraditi da to funkcioniše bolje i da to na nivou države ima veći značaj i veću težinu? Mislim da kod nas ta negde inkluzija uopšte nije primjenjena na pravi način. Mi da bi sprovodili tu inkluziju, mi treba u svakoj školi da imamo defektologa. Ne zato što sam ja defektolog po struci, nego prosto vaspitači nemaju, koliko god imali želju, oni nemaju, nisu edukovani da rade sa decom ometenom u razvoju. Ne znaju ni na koji način, ni kako da pomognu detetu, a u grupi uglavnom bude po jedno ili dvoje dece sa teškoćama u razvoju. Prosto, mi kao defektolozi smo jako negde diskriminisani u pogledu obrazovanja i vaspitanja deteta, jer nas nema nigde. Prosto, nas nema, a sprovodimo tu inkluziju u redovnim školama, u vrtićima, tako što rade učiteljice koje nisu edukovani i ne mogu. Jedno dete za smetnjama u razvoju zahteva mnogo veliko angažovanje i mnogo veći trud za savladavanje gradiva nego ostala deca. A kako će jedan vaspitač u grupi da animira to dete, a ujedno i 20 ostale dece? Prosto negde mislim da je prvi korak u toj nekoj pomoći na globalnom nivou jeste uvesti defektologe u svim ustanovama gde deca borave i gde se obraduju. Priča se o školi roditeljstva. Moram reći da ona je tek u začetku i da nema nekog velikog iskustva. Ali po vašem mišljenju, da li bi trebalo u tu školu roditeljstva uključiti obavezno i defektologa koji bi za decu koje imaju poteškoće mogao da pomaže na vreme? Kako da ne? Negde, ja nisam negde verovala mom profesoru tadašnjem koji je rekao da će nama kad počnemo da radimo biti mnogo teže raditi za roditeljima nego sa decom. Prosto ja sad vidim koliko je zaista teško negde roditelje usmeriti u tom nekom pravom pravcu razvoja, su oni mnogo popustljivi. Naravno, njihovo je dete u pitanju, pa im je sve to negde i mnogo drugačije gledaju na to, ali ne shvataju da čine medveđu uslugu detetu tako što rade umesto njega, prinose, donose. Prosto dete nema prostora da napreduje u okruženju, da mu je sve na izvolite, na tanjiru. I to je generalno najveći problem roditelja, što
tako što čine detetu, ne shvataju u stvari da odmažu detetu, da treba pustiti dete samo da jede, da uzme patike kad treba da se ide napolje, da krene mnogo ranije, da se stavlja na nošu, da pokazuje prstom šta želi i šta mu se traži, a ne da majke, očevi za njim kupe igračke, prinose, nutkaju vodom, hranom, hrane dijete u pokretu ili uz telefon. Prosto tu nema prostora za dalji razvoj djeteta. Sigurno da je i otežavajući faktor kada roditelji saznaju, suoče se sa činjenicom da dete ima poteškoće u razvoju. Svi mi reagujemo na različite načine. Do nedavno je bilo prosto nezamislivo da se o ovome priča, da se vidi dete na ulici koje se šeta, da se igra sa ostalom decom. Kakav je vaš utisak? Da li je to sada bar u nekoliko bolje? Jeste, zato što je dosta veća medijska pažnja oko dece ometene u razvoju i negde dosta smo mi kao društvo napredovali u tom pogledu, ali još uvijek nismo na nekom visokom nivou. Prosto naše institucije za decu ometenu u razvoju nisu dovoljno ni opremljene, uslovi nisu, da kažem, baš adekvatni za rad sa decom i prosto mi još uvijek negde smo na niskom nivou u pogledu dece ometene u razvoju. Također, roditelji, koliko nam je dobro što nam je dostupno internet, nova tehnologija, roditelji sami sebi daju za pravo da dijagnostikuju problem kod deteta, dolaze često u sukob sa nama kao defektolozima, pedijatrima, gdje oni tvrde da njihovo dete ima ne taj problem nego neki drugi, samo zato što su na internetu pročitali neke simptome i misle da njihovo dete ima autizam ili neki drugi problem, ne dopuštajući nas da radimo svoj posao i negde ne dopuštajući da prosto slušajući savete da pomognu detetu. Kad već bude izrečena ta dijagnoza, što se uradi stručno, u stručnim institucijama, znači to je, ako tako mogu da kažem, lampica koja se pali roditeljima i koji moraju da svoje ponašanje i ponašanje u porodici prilagode detetu, ali na pravi način. Kako? Dijagnoza se uspostavlja konačno tek oko 5. godine života, kad svi negde faktori razvoja su negde tu uključeni i kad se zapravo vide nemogućnosti i mogućnosti deteta. Tako da je to neko vreme već kada bi trebalo raditi sa detetom uveliko, ne čekati dijagnozu, čak i tada simptomi. Ja sam imala dete koje je imalo dosta elemenata autizma u 3 godine. Sada u 5 godina je otišao na pregled, ostavili su dete bez dijagnoze, zato što su svi ti neki elementi na vreme rađeno je na tome i ti elementi su nestali, zato što je sa detetom radio i defektolog, i logoped, i psiholog, i roditelji, što je najvažnije. To sam zapravo htjela i da vas pitam. Važi mišljenje da su to bolesti, te poteškoće, da se ne mogu prevazići i da se ne može nikada izaći na kraj. Da li je to istina ili nije? Tu roditelji mnogo greše, naravno, mnogo je teško suočiti se sa tim da baš vaše dete ima problem.
Ali čak i kada se vidi da ima problem, ne treba očajavati. Mnogi roditelji padnu u tu neku fazu negacije, besa, agonije. Čak se to mnogo više odrazi na dete. Raspadaju se brakovi. Imamo tu situaciju, ti si kriv, ne, ti si. Tako da deca ostaju i bez jednog roditelja u svoj toj svojoj muci, ostaju i na tom porodičnom planu negde, da kažem, hendikepirani. Ne treba uopšte te neke početne simptome shvatati zdravo za gotovo. Mi kada imamo prehladu pa pijemo antibiotik pa nam se to reguliše. Prosto postoje stvari koje negde ne mogu da se naravno isprave, ali dosta toga što je inače problem dece i negde današnjeg vremena je ta tehnologija koja mnogo utiče na dečji razvoj i dovoljno je da se izbaci gledanje u telefon po ceo dan. Vi primetite posle nekog vremena da dete počinje da reaguje i na ime i na naloge i prosto bez ikakvog rada. To sam se dosta puta uverila u praksi da čim izbacimo iz upotrebe tehnologiju sa vremenom i krenemo aktivno da radimo na socijalizaciji, na tom nekom kontaktu u očima, odazivanju na ime, da tu već posle mesec dana dođe do velikih promjena po pitanju rezultata. I naravno da će to dete sa 5 godina neće biti svrstano kao dete koje se ne odaziva na ime, koje nema kontakt s očima, ako se s njim radi sa 2-3 godine. I ovako, za kraj ove naše emisije, šta biste vi generalno poručili i roditeljima, i sugrađanima, i deci? Ja bi prvo roditeljima preporučila da manje činete medveđe usluge detetu, da puste dete da iskaže i svoja osjećanja. Roditelji često meni dolaze sa pričom da ne mogu da puste dete da plače. Zašto? Vidim, ne mogu da mu zabrane nešto zato što će onda ono da histeriše i da plače. Ja uvek kažem, dete će histerisati sat vremena, jedan dan, dva dana, pet dana, nema veze. Ali će posle toga ukapirati da to ne može da dobije i krenuće da stvara druge strategije, mnogo korisnije kako da dobije ono što želi, a da to nije plačem i histerijom. Prosto da učestvuju u razvoju svog deteta na pravi način, tako da će ih što više osamostaliti već od 2-3 godine, gde će raditi sa svojom detetom. Danas je veliki problem što većina roditelja mnogo radi, mnogo obaveza ima i kući, i onda je najlakše dati detetu da gleda crtani na YouTube. Prosto bolje je pola sata kvalitetnog vremena sa detetom u igri, u slaganju kockica, u bojenju, u raznim igrama na podu, nego mu dati 2 sata telefona. Možda zvuči malo mnogo protivnički nastrojeno prema telefonu, ali zaista je praksa pokazala moja, a verovatno i svi drugih kolega, da nam je u tom dečijem razvoju i deci sa teškoćama u razvoju najveći neprijatelj negde telefon. Da, bez toga se može i treba i nema razloga da ne poslušaju savete. Meni ostaje da vas pitam još nešto. Da li imate neku od svojih želja i ambicija koju niste ostvarili? Pa negde, naravno, moje želje su uvek
velike, ali nikad nisam imala nerealne želje i sve što sam negde žela, ja sam i ostvarila, ne zato što sam tako čekala da mi se ostvari, nego sam išla ka tome. Negde, naravno, moja želja je da negde proširim tu svoju profesiju, da podignem na malo veći nivo, da negde možda čak nekad otvorim i neku instituciju za decu ometenu u razvoju privatnu, a negde dvomim se ne kasnije, u 30 i nekoj možda da upišem i doktorat, pa da se malo uže bavim pravom naukom o deci sa teškoćama u razvoju. Ja vam želim od sveg srca da u tome uspete i naravno bilo bi to divno da imamo i jednog takvog stručnjaka sa doktoratom, sa naučnim pristupom ovoj materiji, to zaista nedostaje. Poštovani gledaoci, meni ostaje da u vaše i u svoje ime najsrdačnije zahvalim za učešće u večerašnjoj TV ordinaciji Oliveri Nikolić, diplomiranom defektologu i oligofrenologu. Također da vas podsjetim da za 10 minuta ćete na YouTube-u pogledati ovu emisiju. Prvi reprizni termin je u 2 sata noćas, po ponoći, a drugi u subotu od 17 časova. Ja vas pozdravljam i želim svako dobro i dobro zapamtite, Olivera Nikolić je neko od koje se može puno učiti i naučiti. Laku noć i prijatno.